Stanija, danas na portalima čitam da se neki snimak pojavio na porno sajtovima. U stvari, to je neka scena iz Farme, ti i Filip, si upućena? Nisam upućena, mada me bi jedan tvoj kolega upravo pitao za tako nešto. Ne pratim toliko više vesti o sebi, toliko portale. Znači, to sam danas propustila. Čudno mi je da je mogao da izađe tako neki eksplicitan snimak sa Farmi i da završi na takvoj vrsti sajta, jer eksplicitnih scena, u stvari takvih radnji na Farmi, nije bilo. Tako da, to je nešto fejk. Sigurno neko zna ko je ispod jorgana, pa su napravili na i izmišljaju priče, klasika. Da nije možda pometnula neka sujetna koleginica, neka ti smešta? Pa neka smeštaju, pa ima toga, meni smeštaju već godinama, pokušavaju da me unište na razredne načine, međutim ja sam sve jača i jača i idem sve dalje i dalje, tako da sve je to onako malih mizernih ljudi. Ne bi me čudilo da je napravio neki tamo snimak na kome uopšte nisam ja i da su napisali da sam ja. To je, dešava se stalno. Još jedna stvar, nedavno si na Instagramu objavila snimak gde policija upada u tvoj stan, nešto dešava. Možda mi otkriješ zašto je policija pokucala na tvoj vrat? Tako je, policija me tražila već duže vreme dok sam bila u Americi, jer sam imala konstantno pozive za jedno suđenje gde su me uzeli za svedoka. Ja to nisam znala, nisam videla sve te pozive, tako da su poslali policiju. Čak su mi rekli da su me nisu našli, da bi imala problem kad prelazim granicu ili nešto, da to do te mere išlo. Ja kažem, ljudi, da li je ovo predstveno, kako to može uopšte da se dešava? Tako da jedno ročište je prošlo, bila sam jako bolesna, evo čekam sledeće, da se pojavim uopšte da im o čemu se radi. Mislim da je u pitanju, ne bi ja to ništa medijski opet, mislim da je nešto vezano za medije.